Zbog pandemije koronavirusa, jubilarni 10. motoskup nije mogao da se održi ranije. Međutim, za ovu godinu Motoklub Užice pripremio je bogat program za sve ljubitelje motosporta. Za ovu godinu pripremili smo veoma lep program, sve u mogućnostima, pošto sve je skupo i mislim da će građani grada Užica biti zadovoljni i ujedno bi iskoristio ovu priliku da ih pozovem i da dođu, da se družimo i okolinu. Pripremili smo jedan lep program gde će imati Street Fighter koji odavno nije učestvovao kod nas na motoskupovima, gde će biti kulturni program, veoma lep, bogat, gde će doći dosta lepih, dobrih grupa i ujedno ih pozivam da 24. i 25. dođu u Veliki park. Tradicionalno u sklopu motoskupa vozit će se i defile kroz grad. Najveći mi je draž kada vozimo gradski defile, gde želimo građanima da pokažemo kakvi smo mi ljudi, da im pokažemo naše ljubimce, da se provozamo gradom, da dođemo na naš gradski trg, a na gradskom trgu je pripremljeno jedno lepo događanje, to će biti Street Fighter, bit će kulturno-umetnički program i hor Sveti Đorđe, gde će, veoma mislim, građani grada Užica biti zadovoljni. Na ovogodišnji motoskup prema najavama, pored motorista iz Srbije, doći će i motoristi kako iz regiona, tako i iz inostranstva. Ulaz za pešake biće besplatan.